Moje ime je Dejan Drgićević. Ja volim da jedem. Izvini, Sarma, stani. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede. Ali gde se najbolje jede? To je to. Ta mesta pokazat će i moji prijatelji. Pa dobro, kad se već zvali da vidimo šta ovdje. Čekaj. Zajedno ćemo obići lokalne kafane i restorane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. To kad se napravi lepo, to je bogovska hrana. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. U današnjoj epizodi gledat ćete kakav se to specijalitet od iznutrica može probati u samom srcu Vračara. Gurmani ih smatraju pravom poslaticom sa juga Srbije, ali njihov ukus nije za svakoga. Možete li pogoditi o kom specijalitetu je reč? Znam šta ćete reći. Sve što se sprema ispod sača postaje specijalitet. Ali gde bi pravi gurmani trebalo da potraže jedno od najčuvenijih jela tradicionalne srpske kuhinje? Današnju gurmansku avanturu počinjemo ovde na Vračaru. A za to se pobrinao moj dobar prijatelj Zoran Trišić. Da, ne. Si mi dobro? Evo. Inače, gurman kao i ja ne živi ovde, ali jedan deo života proveo na Vračaru. I niko da mi kažeš gde me vodiš i šta me vodiš. Znaš da ne volim te znak pitanja i te stvari. Neka ostane to još mala tajna. Od Triše mnogo očekujem kada su ovako ozbiljne stvari u pitanju. Da vidimo na kakve me to skrivene specijalitete vodi. Gradimir i prijatelji. Opa, dobro. Došao si u pravu kuću. Hvala. Srbija je širom sveta poznata po ugostiteljstvu. I već na samom ulazu u kafanu jasno je zašto. Voli mesta koje na ovakav način neguju našu tradicionalnu kuhinju i običaje. I uvek se radujem kada mi ih neko preporuči. Sam ti pričao o tradiciji. Svaka čast, pravi izbor. Izvoli. Hvala. Bolje vas našli. Prava domaćinska kuća. Zorane, pun pogodak. Hvala. Da te upoznam sa Trišo, Mocom. dobrodošao. Ćao. Dobrodošli, poštovanje. Bolje te našli. Moca. Dejan, drago mi je. Ovo je kuća, inače, kulturničkog društva Gradimir. Negujemo pre svega, znači, naše stare običaje, staru kuhinju, što je najbitnije. Klavir je tu, tu smo ćaskali, rakija se služi u čokančićima, ukusna je, dobra je. Namerno smo i seli ovde. Ovo je, inače, klavir iz 1865. godine. Tada, u 19. veku, se slušala dobra muzika. To je sigurno. Ko zna, možda je i Kornelije Stanković svirao na njemu. Vidim ja pevam i se čim držim ruku i evo bi, ako nisam ni popio ništa. Ajde, živjeli? Živi bili. Dobro mi došli. Kafana mora da posjeduje svoj miris, ali ne na luk iz kuhinje, nego na ona staro, dobro vreme, kada kafana nije bila restoran, nego mesto druženja. Gradimir ima taj šmek, a Moca je pravi gazda iz tih starih vremena koji zna svoj posao. Pa dobro, kad se već zvali, da vidimo šta ovdje. Čekaj, pusti Mocu. On zna napamet ovo sve. Sale. Može. Domaćin Gradimira Moca insistira da započnemo gurmansku avanturu sa pirotskim kačkavaljem i ostalim sirevima koje samo ova kafana ima. Ja inače ne pijem, samo nazdravljam. Pa društvo. Ajde, dobro mi došli. Živjeli, hvala, bolje te našao. Evo, dobra rakija. Reci mi, odakle počnem? Pa ja bi ti prvo preporučio onu originalnu varijantu pirotskog kačkavalja. Osnovna, znači, evo je ovdje. Ovo. Jeste. Hvala. Pa probaj. Ovo je, znači, klasični beli. Klasični beli manastirski pirotski kačkavalj. Kravlje, tako? Kravlje. Ovo lepo miriše. Kremaste onako. Kako ti se čini? Klasični pirotski kačkavalj. To je to onako baš mastan. Nije toliko jak. Nije preslan. Prijetan. Meni je sviđa prijetan ukus. Lepo. Ide uz rakiju, pa možda i uz vino. Meze, sir, kačkavalj pirotski iz manastira, ali onako kako treba da bude. Znači, kad ga pojedeš, posle minut, dva, lagano, graške, znoje ti idu po brkovima i na čelu. Takav treba da bude. To što si sada uzeo, to je inače varijacija na temu. To je, znači, pirotski kačkavalj koji je sa origanom. To je to. Da, Trišo, posluži se slobodno. Čekam prvo gosta da... Nemojte baš. To kamera ne može da snimi. Znači, to je taj miris koji čim ti staviš na nepce, onako razbudi sva čula. Sad ti ovo
Vidi. Nije maslina? Ne, nije maslina, to je osnovno grožđe, a imaš ovde i opet varijaciju na temu. Evo je tamo učinici. To je grožđe iz Turšije. Da. Pa, to nisam probao. Probaj, jako je interesantno i tu je već mešavina malo slatko, kiselo, ljuto, slano i tako dalje i mislim da, ne znam, da će ti se svidjeti. Nikad probao. A kako ti da? Veoma interesantno. Iznutra kod Turšije paradajz. Jeste. Organoleptički. Liči mi ovako na masline. Da. Jel sladi malo? Ima čećera. Kožica malo jača. Jeste. Ali ti se zato za meze. Eksplozija ukusa, a? Malo ljuto. Mora da bude malo ljuto, zato što se stavlja inače sa peperonicama. I ono grožđe mi oduševilo. Grožđe ukiseljeno nisam probao do sada i imao sam priliku da užijem u njemu. Sve preporuke. Ukiseljeno grožđe. Jeste. I ja ga nisam probao, a ovdje u Gradimiru toga ima. Uz sir najbolje ide vino. To Francuzi odlično znaju. U Gradimiru nisam pio francusko vino, pa i zašto bih, kad su domaća vina isto toliko dobra. Posebno ovo interesantnog imena. 100 suza. Jako interesantna priča postoji oko tog vina. Čikamića je neko ko je uspeo da sačuva taj čokot tamjanike. Tamo neko vreme posle Drugog svjetskog rata, pa dođemo u neke 50-60. Bilo je jako popularno da se vade čokoti te tamjanike. I idemo tu italijanski čokote, francuski čokote i tako dalje. On je negde sačuvao ove naše čokote, pa odatle smo i krenuli i sada imamo poprilično razvijenu tu našu sortu tamjanike. I sad, ne znam šta misliš kakav je ukus, ali čini mi se... Puna, čak ne miriše preterano, jer kad preterano miriše, meni se i ne sviđa. Glavna stvar je vino koje je išlo uz ove sireve, naša domaća autohtona sorta tamjanika. Znači, pun pogodak. Ako umereno piješ, možda piješ celog života. Jeste. Ajde jedeš. Jeste. Sve što radiš umereno. Ej, ljudi, smo mi živi, zdravi. Ajde. Predelo ispred nas je nestajalo, a za to vreme je u tajnosti pripremano jedno iznenađenje za mene. Moca Trišo, ja ovde jedno poznajem Peršun i ovoj Pavlaku preko. Ali mislim da sam ovde nešto prepoznao i da to samo jedno može da bude. Ovo, sad ćemo da vidimo. A i miris me retko kad vara poznata. Ovo, inače, jelo se zovu sarmice. Poprilično je tradicionalno jelo iz okoline Smedereva, Požarevca, Velike Plane. To je jako onako prepoznatljivo. Probaj. Drob. Ovo je prava muška hrana. Da li bi ti rekao, i ne izgledi na ukus, da li je meso ili je... Ne. Pohova na neke nešto. Ali sam ovo prepoznao gore. Ovo je crevo. Jest. To ga odalo, a? Jest. Dobro je miris. Džigerica, bela džigerica, crna bubrezi. Vidi, ovo ti je pozitivan kolesterol. Ovo jelo teško da će se naći bilo gde. Da imam dosta godina, ovo nisam probao. Ovo je upakovano u crevu. Upakovano je, da, u crevu. Unutra je punjeno sa iznutricama, sa crnom džigericom, belom džigericom, sa raznim začinima. Ovo je za gurmane. Ovo nije, se kaže, za decu i žene. Ovo je za gurmane. Ovo je za gurmanluk. Delikatno, jako jelo, onako što se kaže, snažno. Da te greje ove zimske dane. Kako deluje? Bomba. Ja bih rekao da je energijska bomba. Ljudi imaju razne predrasude za iznutrice. Da. To kad se napravi lepo, to je bogovska hrana. Da pogađa, znači ovo je neki dobar domaćin ili kuvarica domaćica pravila. Kaća. Znači kaća, skidam kapu. Sarmice su toliko dobre da ništa ne sme se baci. Nije se valja kaća džabe te ludila. Kaće, šefice, kako se to pravi? Da vidimo. Za ovo jelo prvo treba da se isecka iznutrice i obare do pola. Što znači da se bubci, crevce i bela džigerica obare, iseckaju sitno i obare do pola. Kad smo to uradili, dodajemo u već pripremljeno čvarke. I tajni sastojak čvarci. Opa, neki novitet. Dodaje se luk, dodaju se začini, so, vegeta, biber, aleva, paprika. To mi nisi malo rekao da čvarke, to je tajna. Jeste, dodaje se to. Da. Dodaje se to i sa tom smesom se pune
crevca. Debelo treba biti. Debelo crevo je u pitanju. Uvija se u neke, da kažemo, vijutke, u neke pljuškice, kao kobasica domaća jeste. Zapeče se, tako je, 10-15 minuta. Zatim se nalije sa umućenim svežim jajima, normalno umućenim lupanim jajima. Zapeče još 15-20 minuta i to je cijela nauka. Preko beli luk. Starinski. Svaka čast. Hvala. Ja bih samo malo više stavio belog luka. Jer ipak je to muška hrana jaka, onako treba. Ko voli, ako ne voli, neka skloni sa strane. Ne volim dugačka opraštanja, a i siguran sam da će se vrlo brzo vratiti u Gradimir. I znate šta? Za Gradimir sve preporuke. Dobro se jede, lep ambijent, srdačni ljudi, pa izvolite, dođite. Moj prijatelj Triša odveo me u kafanu Gradimir, u kojoj se i dan danas može osjetiti duh starih dobrih vremena i ukus prave domaće kuhinje. Kao svaki gurman, jedva sam čekao da probam njihove specijalitete i nisam se pokajao. Idemo dalje. Drugo mesto gde me vodi Triša nalazi se u Odabašićevoj ulici broj 2. Triša veruje da su ovde najbolje pihtije u gradu. Dejane, naša druga destinacija, sigurno si bio. Kafana Čedić. Ali veruj mi, pokazat ću ti je danas u malo drugačijem svetu. Kafana Čedić je vremeplov. Od trenutka kada prođete kroz vrata kao da ste ušli u neku uspomenu iz detinjstva. Za Miloša i njegova kafana zaista uspomena i spomenik nekim drugim vremenima. Čuvamo tradiciju i što se tiče hrane, a i što se tiče ovih autentičnih predmeta. Baš imamo nekih unikata, recimo ove dve stvari ovde, to su jedna od te dve venčanica od moje bake iz 48. 9. godine. Lepo. Malo je ovakvih unuka. Izvolite, dobro mi došli. Hvala. Iako je sreća lepa samo dok se čeka, to ne važi za hranu u kafani. Na moju sreću počeli se stižu i puni zemljani ćupovi. Sve domaće. Ajvar, proja, sir. A tu su i te pihtije o kojima sam toliko slušao. Tu bi samo naglasio da ovo sve apsolutno sami spremamo. Ne kupujemo ni jedan gotov proizvod. Kako se nekad spremalo po tim starim recepturama, tako i sad pravimo. I kiseli kupus, pogotovo pihtije. Ja ću prvo pihtije. Znači, pihtije su juneće. Čisto juneće. Čisto juneće, bez nekih dodataka, bez ičega. Sa kostima se kuvaju, želatin koji ostane, od toga se stegne, spadne, ostane čisto meso, bistre, nemasne, belog luka. Deco moja, ovo je čist kolagen, koji ima problema sa kolenima i tim vezivnim tkivima, samo ovo treba da jede. To samo prođe, ne goji. Iskida se ona pena, tako je. Da budu oko bistre. I onda, da, budu bistre skroz, malo masti gore, sa ljutom paprikom. Hoćeš te jedno, a? Pravi lek. Kako ostane posle tebe? Evo, ja ću. Ja sam brži, vešti i spretniji. Projica, sir, kajmak. Kajmak domaći, mladi, kajmak odličan. I bombone imaš? Bombone od svinje. Bombone od svinje. Takozvane, da. Vrati mi biljičku. Prevodu u čvarke. Da ne zbunjujemo gledati. Samo da ti kažem, dovoljna količina belog luka. Jeste, da? Po tvom ukusu. Za mene najbolje koje sam jeo. Ima još jedne slične njima, ali ove su bolje, nek ostaje među nama. Nek bude u prvih 3 koje sam probao u životu. Odlično. Mora decu naviknem da jedu ovo. Pa teško je, oni svi misle da su tu neke, ali ima, ljudi stavljaju stvarno i svašta unutra i sve, ali kod nas su bukvalno kao stegnuta supa. Da li znaš da sam uđem unutra i vidim one trepavice, uši i to sve. Sve stoji. Kako da jedeš? Ono što ne znaju gdje će stavljaju pihtije, nema veze, da. Ne, kod nas ne, kod nas sigurno ne. To je turšiju domaće, tako? Turšiju sami pravimo, kiseli kupus sami pravimo, neke onako malo veće količine već dugo. Kad Miloš kaže veće količine, a u pitanju su 2 tone, kupus se stavlja već u septembru, jer valja da stigne na vreme, a ne tamo negde u martu. Da me je malo peckala savest. Meni je stvarno žao. Vi me gledate, ja jedem, ali sad ću takav je posao. Ne samo što jedeš, nego i uživaš u jelu. Da. Vođenje ovakvog restorana u kome ništa nije kupovno i instant jako je zahtevno i osim poslovnog motiva potrebno je još nešto što pokreće čoveka da sve radi na teži način. Moj pradeda po ocu, Momčilo Čedić, je poslednji predratni, pre Drugog svjetskog rata, predsjednik opštine Žarkovo. Mi smo baš onako iz tog doba poznata porodica, poznato prezime. Kod kralja se odlazilo na slavu, kraljev izaslanik je dolazio kod nas na slavu, imali smo ogromno imanje i sve. Ja se trudim da na neki način ta vremena pokušam, barem kroz hranu, da vratim. Kad je stigla svinjska kolenica u kiselom kupusu,
Umalo nisam pao sa stolice. A u ljudi, pa da li je moguće da se nekad ovako dobro jelo? Evo, dopada mi se ove zemljane činije. Sve su onako rustične, stare. Pa sve, da. I drži toplotu. I lepo je, a i zbog toplote. A i drugačiji ukus, bre. Da, sporije hladi, održava i mast. ukus i sve. Svi ti detalji. Znači, ovo smo rekli dimljeno meso, pa 2-3 dana, pa mast svinjska. To je to što mu daje šmek. Da. A sva su jela, mislim, naša srpska bazirana na tome, na jakoj hrani. Mi nemamo neku tradicionalnu slabu hranu. Pita me drugarica, na šta ima dijetalno kod tebe? Ja kažem, ima salvete. Ništa drugo. Sad, ko ima problem sa holesterolom, neka sedi kući. Ovo se topi u ustima. Stvarno perfektno. Ko sladoled. Znači, sve se istopilo, pliva onako. To je čisto dijetalno jelo. Društvo, znate šta? Ovo treba se proba. Sad kako prenijeti ovim mlađim generacijama, jer retko ko ima uslove da se kuva kolenica 2 dana. I da kupus poprimi ukus kolenice, a kolenica ukus kupusa. I stvarno, zato postoje ovako mesta. Brzu hranu ili hranu sa nogu mogu da pronađem na svakom ćošku. Pihtije koje su pravljene sa mnogo ljubavi ili kolenicu čije meso samo spada s kosti. A da ništa ne traži za uzvrat, veoma je teško pronaći. Međutim, u kafani Čedić ja sam tu sreću našao. No, moja potraga za dobrim mestima se nastavlja. Teško je, ali izdržat ću. U kafani Čedić, jednom od najautentičnijih restorana u gradu, probali smo stari južnjački specijalitet. Prvoklasne pihtije. A potom svinjsku kolenicu u kiselom kupusu. Taman smo otvorili apetit za sledeću kafanu. Triša je rekao da je poslednje mesto iznenađenja i nije me slago. Doveo me kod Neše, našeg starog prijatelja. Neša je Trišin i moj veliki prijatelj, veliki čovek, a i krupan je. Postoje razlozi zbog kojih se uvek vraćam ovde. Dobro večer. Nešo, poštovanje, kako je? Dobro došli. Bolje ste našli? Ko? Svolite. Evo ga, dok je ovde. Da vidite vi šta je. Ovde mi je dolazak u kafanu kod Neše. To je isto ko ideš na slavu neku, znaš, prijatelje. S njim se pozdravim, pa onda se pozdravim sa njih 5, 6, jedno društvo, drugo društvo. Ovo je nešto poznat teren ovde. Domaći teren. Dobro, da se ne lažemo, nismo prvi put ovde. Volimo, dolazimo, ovo je naša kafana. Dobro došli. Naš prijatelj, hvala, volite našo. I da pokažemo šta se ovde jede u ovom kraju. Nacionalna kuhinja, domaća jela, kuvana jela, sačevi. Domaća, ono što se kaže, hrana. Pretežno meso. 90%. 90%. Ljudi ne znaju, to su sve porcije. Mi, koji volimo da jedemo, uzimamo po pola porcije, tako? Da. Koliko ima specijalitet kuće? 2 kg pečenog mesa. Ali pre pečenja uvek ide predjelo. Svakome ko uđe kod Neše u kafanu, biva potpuno jasno da je ovde glavni adut gibanica. Hoćeš gibanicu? Znam da nije kulturno dan da se kreće, ali gibanica vidim da curi. Stavi. To poprešni pres. Ovako treba izgleda gibanica. Gibanica. Onako da curi masna, puna sira i kajmaka. Gibanica je od domaćeg sira, domaće jaja, domaće kole, sve domaće. A reci mi, ovo suhomesnato, ti imaš mesaru? Imam mesaru svoju, govedina je naša, njegoška pršuta nije. Čvarci su moji iz mesare, sir i kajmak od dovoljenog dobavljača nabavljamo, tako da je sve domaće. Pošto meni je tadbina u Crne Gori, ja u Njegošku nekom ne preskačem. Ste videli? Ne, ste videli? To je to. Domaći kulen, pečenica, kiseli kupus, takozvani srpski sladoled, u stvari to su paprike u Pavlaci. Ovo je somborka. Da, malo ljuta. Malo rezi ljuti, pavlaka, taman kako treba. Ljudi, ovo je carska hrana za meze. Ima tu puno đakonija, ali ovo otvara apetit. Predjelo, utisak predjela je gibanica. Vruća gibanica kad se iznese, to je to, sasvim dovoljno. Sa onim paprikama u Pavlaci, to se topi jedno i drugo. Nerado priča o tome i jedva sam ovog čoveka od dela naterao na razgovor. Od 2007. do 2017. pravili smo akciju davanja krvi, zadnja subota u septembru. Počeli smo prve godine sa 68 ljudi i na kraju za 10 godina
nepuni 2.500 ljudi. Skupili smo krvi od 1000 do 1050 litara krvi. Zatvarala se kafana, u velikoj sali bilo je 10 kreveta. Akcija je počinjala ujutru 6:30, završavala se u 6:30 uveče. Tu je bilo dosta drugara koji su pomagali i fizički i finansijski. Pekli smo vola od 600 kilograma i svinja je bila 200 kila. Kao znak pažnje. To je bilo za dobrovoljne davaoce krvi gratis. To je od naše male kafane, ja mislim, dosta. Nije ni mala, a nije ti srce malo. Znači, čuli se. Ovo je moj prijatelj Neša. Hvala Nešu na svemu i u moje ime. I u ime onih kojima je trebala krv. Od mnogo priče se ogladni, a predjelo je već deo sećanja. Glavno jelo stiže, a ja sam hteo napraviti fotografiju dok čekamo. Treba se pohvaliti kad imaš čime. Tičica. Dobro. I taman na vreme. Ja volim prijateljima, šaljem gde se nalazim. A oni ne znaju gde se. Hvala. Evo tu. Može, dosta. A prijatelji ne znaju gde se? Pa ne znaju. Hvala. Ovo su rebra, tako? Ovo su svinjska rebra i svinjska rebra. Glavno jelo kod Neše, to treba izdržati. Znači, junački sam se borio. To su rebra sa puno mesa. To je sošto, mekano, pod sačem onako istopljeno, prste poližeš. Šta je sada? Sad ćemo da probamo teletinu iz posača. Teletina? Hvala, daj dalje. Snabdevač mi je Boban iz Požege i mi sa njim uvek sarađujemo da sada lepo. Onda donosite telad koja su malo krupnija, da kad stavimo iz posača bude sočno i mekano. Ako je telo tanko i mlado, ono se istopi svo. Mršavo, da. Meka, mršavo je to. Zato je ovako teletina lepa i sočna. Evo, sočno pravo. A mlado sve. Do. Ali u principu do kilograma koliko? Pa oko 150 kila. Oko 150 kila. Ljudi uzimaju 100-120 kilograma, ali to je već mnogo mlado. Puno je mleka. Puno je mleka, da. Ono se istopi. Ovo je neverovatno mekano, ne moraš ni da sečeš. Odvajaš, cepa se. Mekano, sočno. Top. Nego da nije puno. Nikad nije puno. Tvoje porcije su ovde, ti ti čuvaj po velikim porcijama. To ćemo posle dokazati. Ko je bio u vojsci zna šta znači dezertirati. Za mene to znači kraj večere, ali neke večere nemaju kraj. Nešo, ovde dezert ima svakog đakonija. Ledena kocka, kotorska krempita, 1, 2, 3, 4 korer, tako ako se ne varam. Baklave, tulumbe, itd. Ali... Orasnice. Orasnice, da. Trebali smo da pre toga nešto drugo prikažemo, specialitet kuće. Trebali idemo da vidimo. Izvolite. Prekide, nek sačekaj, evo idemo da vidimo spec kuće. Bez toga nema ništa, pa to je glavno. Možete bez mene. Može, ti znaš. Ja ću ovde malo. Ti znaš kako izgleda. Nešo, ovo je taj čuveni specialitet kuće. Znači, ovo je jedna porcija, ovo je druga, ovo je treća. Ko ovo može pojede, ja skidam kapu, a ovo je porcija za jednog, tako ljudi poručuju. Za jednog, tako je. Ali ti ih uvek opominješ... Konobar je zadužen da opomene gosta kolika je porcija. To sve baca, kažeš koliko ima. Taman posle. Ovo ima ovako dimljeno negde oko između 850 i 900 grama. Ovo je isto, a ovo ima negde oko 750 grama. Ali pa ima ljudi koji pojedu sve to, na primjer? Imali smo ljudi koji su pojeli dve dimljene vešalice. Nešo, vidi, meni je mnogo drago što sam doveo ovde ljude i druge da vide kako ti ovde to sve radiš. I evo danas sam imao priliku da obiđem 3 kafane. Srbija je prebogata zemlja restorana, kafana. Mi smo dobri domaćini. Svi se trude da ugoste. Imamo ukusnu hranu, dobre ljude. Nešo, drago mi je bilo. Mi se vidimo sad pred kamerama, se kao rastajemo zvanično, ali idemo. Sve što je lepo ima kraj. Vidimo se. Ćao Nešo, prijatno. Utisak restorana kod Neše, šta reći, sve je fenomenalno, ukusno, preukusno. Porcije su, vidjeli se kakve, kao i sve na Balkanu, veliko srce, pa izvolite i probajte. Ja sam oduševljen, nadam se da ste i vi, jer ovo je samo za gurmane.